Šta da vam kažem, bio sam saobraćajac ovih 15 minuta. Ništa drugo ne mogu da kažem. Baš me čude sad što saobraćajci ili ovi policajci nisu potrčali za mnom, evo. Ali dobro, nisam, žućko nije, nego me voze drugi. Evo, tako je ovde. Ja sam ovih 15 minuta pokušao da razumem ove ljude. Evo, vidite, rampa spuštena je, ovo. Evo, videli ste, to je to. Ovo treba da vidi. Samo polako, slobodno je. Slobodno.